Želim sve da vas pozdravim. Hvala na pažnji. Želim sve da vas pozdravim ove večeri, da vam poželim dobrodošlicu na ovaj poseban događaj, na vaskršnji humanitarni koncert ovde u hotelu Šumarice. Hvala vam što ste se odazvali, što ste došli i ja verujem da ćemo biti i široke ruke i širokog srca i da ćemo podupreti ovo udruženje. Dakle, kao što sam napomenuo, večeras je humanitarni koncert, humanitarne prirode. Skupljamo novac, sredstva za udruženje za osobe sa autizmom. I sa nama je danas predstavnica ovog udruženja, gospođa Danijela Nešović, zajedno sa svojim štićenicima i sa njihovim roditeljima, ali tako? Možda da ih pozdravimo u ovom priliku. Hvala vam što ste sa nama i verujem da ćete se prijatno osjećati u našem ambijentu, u ovoj atmosferi ovde. Ja bih sada dao priliku da nam se obrati gospođa Danijela, da nam kaže kontekst rada udruženja i možda neke druge detalje koji bi nam bili zanimljivi. Izvolite. Dobroveče svima. Drago mi je da smo se okupili u ovolikom broju. Želim da pozdravim organizatora i da se zahvalim što je prepoznao autizam i našu organizaciju za saradnju. Naročito mi je drago što se sve ovo dešava u aprilu mesecu, jer 2. april je Svetski dan osoba sa autizmom. Mi smo ga obeležili u našem Kragujevcu. Vodi se akcija na svetskom nivou Osvetlimo plavim. Mi smo to učinili u našem gradu. Galerija Nikole Koke Janković je svetlila plavom bojom, kao i spomenik slomljenih krila, ili kako Kragujevčani ga inače zovu 503, svetlila je plavom bojom. Obeležili smo ga na taj način, znači ustanove kulture su dale svoj doprinos u obeležavanju ovog za nas značajnog datuma, a posebno mi je drago što je u oči ovog hrišćanskog praznika se organizuje ovakav jedan lep koncert i jedan lep događaj u našem gradu i što je on opredeljen upravo za autizam. Želim i to da vam kažem, ja se izvinjavam, nisam se na početku predstavila, ali Miomir me predstavio, znači ja sam Danijela Nešović, predsednica sam Udruženja za pomoć osobama sa autizmom u Kragujevcu, mi smo deo Saveza autizma Srbije koji je u Beogradu, a naš savez je deo autizma Evrope. Znači, borimo se na lokalnom nivou da osobe sa autizmom budu i vidljive. Kada govorimo o inkluziji, želim da napomenem da je ovo inkluzija, da su oni sa nama ovde, upravo ste ih pozdravili. Kada pričamo o inkluziji, obično svi vezuju na inkluziju u obrazovanju, a to je samo jedan segment. Što se tiče inkluzije, inkluzija je uključivanje i trebamo da ih uključujemo u sve sfere društvenog života. Između ostalog, to radimo i večeras. Autizam je složen razvojni poremećaj i manifestuje se u čulnom opažanju, govoru i mišljenju. Deca sa autizmom odrastaju u odrasle osobe sa autizmom. Obično se dijagnostikuje do 3. godine života i može da se desi svakom, bez obzira na rasnu, versku i nacionalnu pripadnost. Ove godine, pod sloganom Srećnija budućnost za autizam, vodili smo kampanju na nivou cele Srbije. Moram da napomenem da je ovaj slogan upravo iz Kragujevca krenuo, što mi je posebno drago. I evo, ovde su sa njima i njihovi roditelji, to su veliki borci. I želimo da naša deca imaju srećniju budućnost i bolju budućnost i itekako nam je podrška zajednice jako važna i da ljudi se što više uključuju u ovakvim akcijama i da nam pomognu u bilo kom pogledu i naročito i njihovim roditeljima ovo značajno kada vide da zajednica misli na njih i njihovu decu. Hvala vam puno.
Hvala najlepše, gospođa Daniela. Ja samo da naglasim, to sam propustio da kažem, ovaj koncert je organizovala Hrišćanska adventistička crkva i humanitarna organizacija ADRA. Nastupit će 4 hora i sada da ne idem dalje u detalje, mi imamo naše drage voditelje ovde večeras i oni će nas voditi kroz čitav program. Ja samo moram da naglasim još jedno, molim vas, na izlazu sa vaše leve strane vidjet ćete jednu kutiju, pripremite vaša sredstva i da vidimo da pomognemo što je više moguće ovom udruženju. Toliko, izvolite. Ko želi razveseljavati ljude, mora u sebi imati radost. Upravo to je glavni cilj ove grupe mladih, hor Glas radosti. Oni svojim glasovima nastoje da prenesu radost svima gde se nalaze i gde nastupaju. Ono što ih motiviše da postoje su druženja, komunikacija, putovanja, koncerti, a najviše od svega služba Bogu kroz svoje pesme. Kroz njihove pesme oni opisuju svoja nadanja, kome u stvari svoje srce predaju, ko je njihov vodič kroz život i kome veruju. U psalmima 25.4 mi pronalazimo tekst koji kaže: pokaži mi, Gospode, puteve svoje, nauči me hoditi stazama tvojim. Onda kada nam se čini da nam je teško i da nam život nema smisla, znajmo da imamo njega, našeg Gospoda, koji uvek sa nama i koji jača našu veru. Potreba nam je plamen žive vere, kako ne bismo hodali u tami. Tu živu veru možemo imati samo onda, kada se u potpunosti uzdamo u njega i kada mu predamo svoj život. Zašto? Zato što smo mi narod, paše njegove i ovce ruke njegove. Gospod je pored nas u svakim našim problemima i poteškoćama. On je naš dobar pastir, naš pravi prijatelj koji nas nikad neće izneveriti i onaj u koga uvek možemo da se uzdamo. I dok smo na zemlji, naša uteha i mir biće On, naš spasitelj. I sada kada smo ovde, mi željno čekamo taj slavan dan, dan kada ćemo vidjeti nebeski Hanan, taj jedan bolji svet. Još jednom sa nama hor Glas radosti.
Thank you.
Glas radosti. Da se zahvalim koru Glas radosti, stvarno smo uživali. Kao što je i rekao prethodni hor, neće više biti plača. Neće više biti bolesti. Neće više biti patnje. Svi volimo da čujemo dobre vesti. Članovi vokalno-instrumentalnog sastava Vesnik
žele da svima odnesu najbolju i najvažniju vest. Vest o Bogu koji voli svakog čoveka i koji želi da mu pruži oproštenje od greha, nadu, radost i mir. Večeras s pesmama Ja idem takav kakav sam, Ti Hriste primaš grešnike, Na Golgoti i u Hristu mom, sastav vesnik nosi vest koju je duhu vaskršnjeg praznika i govori šta Hristova smrt na krstu i vaskrsenje znači za sve nas. Uživajte.
uzvišava, aj njega ja ne bojim se, on briše moje strahove. Zaista hvala grupi Vesnik. Ovo je bilo baš blagosloveno. Kao što svaki delić mozaika doprinosi stvaranju predivnog umetničkog dela, tako i svaki član hora Mozaik svojim glasom doprinosi stvaranju predivne muzike. Poruka koja stoji iza njihovog imena naglašava lepotu i snagu jedinstva u različitosti. Iako različitog uzrasta, različitog temperamenta, različitih interesovanja,
Članovi ovog hora okupili su se oko jedinstvenog cilja i složili svojim glasovima predivan mozaik slavopoja Bogu. Od njih ćemo čuti pesme Tvoja ljubav suda prati me, Deca neba, Gle na putu tom, i to je sve, i Gospode Bože moj. Uživajte.
Hvala Horu Mozaik na ovim pesmama. Zaista jako lepo vidjeti ovoliki broj mladih koji iskreno svojim talentovima hvale Boga. Omladinski hor Link sastavljen je od mladih iz cele Srbije, koji vole da pevaju i koji neguju ljubav prema savremenoj duhovnoj muzici. Oni su izabrali da njihov hor nosi ime Link, što znači veza, spona ili karika, jer žele da se kroz muziku i postojanje ovog hora još više međusobno povežu i druže. Žele da se povežu sa svima koje će njihova muzika dotaći. Također, oni veruju da je Bog stvoritelj svega što postoji i da želi da bude deo života svakog čoveka. Zato, kroz svoju muziku žele i njemu da se približe i proslave ga. Večeras ćemo čuti neke od njihovih pesama: Tvoja moć, Pogled ka nebu, Slava Aliluja i pesmu Because He Lives. Poslednja pesma koja na engleskom jeziku govori o veri, o veri da smrt i vaskrsenje Isusa Hrista čoveku donose oproštenje greha i nadu u bolji život sa Bogom.
Andrija, šta je za tebe sreća? To je teško pitanje, ali... Da, isti teško pitanje. Valjda je sad bolje. Da, sreća, za mene je to teško pitanje. Ali u ovom trenutku čini me srećnim to što mogu da slušam svakog pojedinca u horu. I posebno me sada čini srećnim to što znam da će svi horovi zajedno pevati pesmu Kad si srećan. I uživajte.
ih isključio. Želimo svima da se zahvalimo što ste svojim prisustvom bili deo ove humanitarne akcije i pozivamo vas da još jednom otvorite vaša srca i u skladu sa vašim mogućnostima priložite dobrovoljni dar. Kutija će se nalaziti na izlazu sa leve strane, vidjet ćete svi, tako da hvala vam svima i prijatno večer vam želim.